Lako je kad je Bog sa nama. Ugledajmo se na naše svete pretke, Svetog Savu, Nemanju, Kralja Milutina, Svetog Petra Koriškog, Svetog Joanikija Devičkog i ostale svete iz našeg roda. A Gospod će njihovim svetim molitvama uvek biti sa nama. Kada je Bog sa nama, sve nevolje ovoga sveta lako ćemo savladati i nadvladati. Dužnost pred potomcima. Na nama je sada dužnost da čast i obraz našeg naroda i veru pravoslavnu održimo u svetosti i čistoti, kako bi je predali onima koji će doći posle nas. Nije nam od koristi saznanje kada će kraj sveta. Što se više budemo približavali kraju sveta, a svaku dana mu se sve više približavamo, bit će nam sve teže. Kad će kraj biti, Hristos nam nije rekao, jer nam ne bi bilo od koristi. Za nas saznanje kad će biti kraj sveta nije ni bitno. Za nas je bitno da uvek budemo spremni da izađemo pred sudiju pravednoga kao njegovi vernici, kao narod Božji. Jer Hristos kaže da što budemo bliže kraju sveta, bit će sve teže i teže za hrišćane. Ratovi će se smenjivati ratovima, bit će gladi i pomora. I što će se više bezakonju množiti, ohladit će ljubav kod mnogih i izdaće jedan drugoga i omrznuti jedan drugoga. Isus nam to kaže da se pripremimo, da ne pokleknemo pred takvim iskušenjima. Večna poruka crkve pravoslavne. Za ovih 2000 godina crkva pravoslavna je propovedala nauku evanđelsku Hristovu, da bi ljudi znali, po njoj živeli i spasavali se. Imamo jedan život ovde na zemlji i kad prođe, bit će nam uzaludno kajanje da smo ga proveli lakomisleno i nedostojno. Stoga je crkva pozivala svakog pojedinca, svaku generaciju i sve ukupno, da odgovorno razmisle o pitanju smisla postanka i cilja života svoga i svakog ljudskog bića. Ona je ujedno iznosila i odgovor na to pitanje. Evanđelski, opravdan i dostojan da ga kao hrišćani prihvate i prema njemu postupaju. Taj cilj će crkva iznositi i predlagati i u trećem milenijumu i do kraja sveta.